Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, od početka masovne imunizacije protiv koronavirusa zaključno sa 6. junom, u Pirotu je vakcinisano 47,6% građana. Ekipe Doma zdravlja na punktu za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu obavljaju imunizaciju stanovništva po unapred zakazanim terminima, a omogućena je i vakcinacija bez prethodnog zakazivanja. Imunizacija je prioritet u Domu zdravlja, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor ove zdravstvene ustanove. Sa tom nekom namerom da u što je moguće kraćem vremenskom periodu obuhvatimo veći broj lica koja će se imunizovati. Cifre su otprilike tu negde, možda smo mi juče, danas već i postigli tu cifru od 50%. Da li je ona dovoljna? Ja ću odgovorno reći da nije dovoljna, dakle moramo da idemo dalje i da taj procenat povećavamo. I to će nam dati veću bezbednost u budućim eventualnim kontaktima sa COVID infekcijom. Mi smo do petka prošle nedelje dali nekde oko 22.000 ukupno prvih doza. Bitno je da je i preko 17.000 revakcinisanih, tako da ta cifra ide za sada u dobrom pravcu. Od marta prošle godine, kada je počela epidemija, zaposleni u ovoj zdravstvenoj ustanovi gotovo nemaju vremena za predah. Njihov rad i plan organizacije otežala je vakcinacija, kompleksan posao za koji se raspored ekipa pravi na dnevnom nivou. Samo u posljednjih 7 dana dnevno se vakciniše oko 400 građana. Prilično veliki broj, radno vreme punkta je ceo dan, dakle od 8 do 19 naveče. Mi korigujemo i to radno vreme u zavisnosti od pre svega pristizanja vakcina koje nam dolaze iz Beograda, a i u zavisnosti od toga koliko je potrebno ubrzati samu akciju vezano za one koji su već stigli za revakcinu, dakle to su ti već definisani datumi. Mi smo u prethodnom periodu obišli sva sela u našoj opštini. Već se radi drugi krug vakcinacije u ovim selima, tako da mislim da ceo teren smo pokrili, priličan broj se odazvao i ja se nadam da ćemo možda na jesen već imati neku cifru od 80%, što bi bilo dobro da u jesen, u novu tu sezonu virusnih, pre svega kapljičnih infekcija, uđemo malo pripremljeni. Dobrom dinamikom vakcinacije, smanjenjem broja novopotvrđenih slučajeva obolevanja, padom broja pregleda u COVID ambulanti stvaraju se uslovi da se ovaj sistem polako vraća u režim rada pre epidemije, kaže Ilić.